Pripreme za prijemni ispit mnogim osnovcima predstavljaju problem i stresan period. Kako bi na najbolji način to prebrodili i naučili građu za test koji će biti održan 17. juna, Zaječarska biblioteka organizuje besplatne časove srpskog jezika. Prelazimo u zbirku koja ima jedno 400 zadataka, radimo po tom programu koji im je već dat, tako da gledamo da im na neki način pomognemo i olakšamo te njihove muke sadašnje. Eto, nije u pitanju samo radionica, već je pre svega jedna vrsta pomoći, obrazovne, intelektualne pomoći, svake vrste što se tiče ovog predmeta. Rad sa osmacima na pripremanju prijemnog ispita počeo je 1. aprila, ali se još uvek mogu priključiti svi oni kojima je ovaj vid pomoći potreban. Imamo jedno 6 grupa iz raznih škola, iz Ljubice, Ljubanešić škole, Desanke Maksimović i održavaju se minimum jednom nedeljno, za neke grupe i 2 puta nedeljno. Šta da kažem? Zadovoljna sam zato što smo to pokrenuli, ali nikad niste dovoljno zadovoljni kako se to ide, uvek može bolje i zato smo i tu. Mislim da je našoj deci u ovom uzrastu potrebna svaka vrsta pomoći. Mislim da su oni prebukirani raznim obavezama i da im je ovaj vid pomoći značajan zato što možda brže i lakše usvajaju znanja, a ove generacije su nekako naučile da sve rade instant, nikako ne posvećuju dovoljno vremena, čak i kad naiđu na jedan vid dužeg teksta, njima je problem da pročitaju, ali učimo se i strpljenju i učimo se i nekim gramatičkim trikovima, tako da eto, zajednički mislim da im je svakako lakše nego samostalno. Grupe u kojima se uči su manje i broj do 10 učenika kako bi se postigla veća efikasnost rada. Pripremna nastava traje do prijemnog ispita, a zainteresovani se mogu prijaviti u prostorijama Zaječarske biblioteke.